doktore Petroviću, evo prilike da malo porazgovaramo o novinama u opštoj bolnici Pirot. Oplemenili ste očno odeljenje, počele su prve operacije katarakte, jel' tako? Da. Šta je tu od opreme još pristiglo, šta se očekuje do kraja ove godine i naravno, ajmo da kažemo kako sada funkcionišu usluge koje možete da pružite pacijentima, konkretno na očnom odeljenju, pa i na onim ostalim? Pa evo mogu da kažem radosnu vest za naše gledaoci i slušalce radija, da je trenutno tender za nabavku novog operacionog mikroskopa za oftalmologiju. Na taj način bi se očno odeljenje kompletiralo. Imali bi najnoviji aparat, imali bi novi operacioni mikroskop, što znači da u naredne 3 do 5 godine bi radili sa vrhunskom opremom i možemo na taj način da pružamo i kvalitetnije usluge našim građanima. Planu je nabavka novog aparata za urologiju, to je donacija Tigar Tiresa. Ugovori su potpisani, očekujemo samo realizaciju da dobavljači dostave aparat nama. Nakon toga je u planu da edukaciju uradi akademik profesor Jovan Hadžiđokić našim urolozima, s njima imamo dugogodišnju saradnju i ovo je samo jedan način da to intenziviramo jer smo u nekom periodu malo usporili rast i razvoj urološkog odeljenja. Ovim aparatom pacijente će imati jako veliki benefit jer je krvarenje minimalno, bukvalno dan ne postoji. Sama operacija kraje traće i oporavak pacijenata je brži. Na taj način bi naši pacijenti rešili jedan problem koji smo do sada imali i ne moraju više da idu u Nišu na takve operacije, ne moraju da idu više u Beogradu. Jer takav aparat urološka klinika u Nišu nema, ni tim urološka klinika u Beogradu. Tako da su to dve lepe stvari. Završen je tender u Češkoj, vi znate da imamo saradnju sa Češkom razvojnom agencijom, dobit ćemo još jedan novi operacioni sto koji će biti instaliran u ginekološkoj sali i dobit ćemo centralni monitoring. To znači da će sve sobe intenzivne nege u opštoj bolnici Pirot, imamo i 6, imati svoje monitore, takozvane satelite, i imat ćemo jedan veliki monitor sa koga bi sestra, odnosno lekar, mogli da plate vitalne funkcije, vitalne parametre u istom trenutku za svih 6 pacijenata. Dakle, ide se ka onoj novijoj tehnologiji, dosta se modernizovalo uopšte stanje u bolnici i tu aparati, zatim usluge i sve ono što je pacijentima potrebno. E sada u najavi je bilo da ćete do kraja godine otprilike uraditi nešto i kada je u pitanju ortopedije, ako se ne varam. Tačno, mi smo dobili saglasnost da možemo da uvedemo novu operativnu proceduru, veštačka koleno. Administrativni posao je završen. Juče smo dobili i opredeljena sredstva od strane fonda koje su neophodne da pokrenemo proceduru javne nabavke. Nadam se da ćemo do kraja nedelje i to uraditi. Nakon nabavke proteza počet ćemo operaciju. Ja se nadam da ćemo to obećanje održati, da ćemo do kraja godine uraditi par takvih operacija. Kako funkcioniše sada očno odeljenje, s obzirom da su krenule i nekoliko su već obavljene operacije katarakte, kako to ide? Jesu li pacijenti zadovoljni? 12 pacijenata je operisano, 3 puta je dolazio profesor Dragan Veselinović sa očne klinike u Nišu. Trenutni je blagi zastoj, da tako kažem, zato što nam fale takozvana potrošni materijal. Jer imajući u vidu da opšta bolnica 2,5 godine nije radila te zahvate, potrošni materijal koji je nama opredeljen je 0 za ovu godinu. Mi smo uspeli da iz fonda dobijemo saglasnost za dodatna sredstva, sada nam samo treba saglasnost da nam se komisija za centralne nabavke opredeli dodatnu količinu tog potrošnog materijala, da bi mogli sa dobavljačima da potpišemo ugovor. Nadam se da ćemo to rešiti u toku sledeće nedelje i da će za neki desetak dana krenuti sa operacijom naši lekari. U slučaju potrebi bit će konsultovani opet profesori iz Niša, ali da to zaživi i da krene. Sledeće godine bit će bez problema, jer već imamo i aparat, imat ćemo i mikroskop i bit će nam mnogo komfornije da funkcionišemo. Deo potrošnog materijala koji je potreban za aparat i za operaciju opšta bolnica je nabavila i ima. Ovo je deo koji se završava na centralnom tenderu, koji sprovodi Komisije za javne nabavke Direkcije Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja.